ono što sam već nekoliko puta najavljivala, rekonstruišemo naš gradski trg. Obnovili smo osvetljenje, radimo rasvetu. Mi smo nastali da vratimo Rumi stari sjaj, jer zapravo Ruma ima obrise, elemente razvijene srednjoevropske varoši kakva je bila i kakva treba da bude. Mi vraćamo Rumi taj stari izgled kakva je nekada bila. Zato smo se odlučili da postavimo novo, lepše, ali jače osvetljenje u smislu lepih kandilabera.